ovako, zaista stvarno nemam sreće da snimim mirisne krofne i trerne iz jednog dela, jer mi je telefon izdah u duše i onda evo će biti neki recepti iz 3 dela. Ja sam jako uporna da snimim ovaj video, ali me punjač telefon pofrkava. Pa, s obzirom da sam napunila krofne, ja sam preko krofne stavila različite boje, zelenu, plavu i ljubičastu. Prelila sam ih uljem i stavila u kajernu da se peku. Ako mi dozvoli punjač, ja se iskreno molim da dozvoli da bude do kraja, jer ja sam baš sačekala da krofne budu onako već zarumenele. Međutim, treba nam i donji deo da se onako fino zapeče. Pošto je još uvijek malo fali da se zapeče, ja mogu da kažem da one jako lepo mirišu. Jako su lepe, od onako malih krofnica, one su nadošle, evo, kakve krofne, znači nadošle su. Znači kada sam ih napunila sa tim pekmezom, džemom ili sa medom, što sam ja radila u ovom slučaju, ja sam to ostavila još jedno 10-ak minuta da fino odstoji, one su nadošle, znači prelila sam ih sa farbom za kolače, vi ne morate, ali eto ja sam htjela da budu malo dekorativne i prelila sam ih sa malo ulja. Tako da ja ću probati da ih izvučem iz redne, da proverimo kako se stiču. Jako su dobre. Treba će snajimo temperaturu, ali eto, jesu, jao, kažem da su jako vrući. Brzo se prave, a vjerovatno će još brže da se pojede. Da mi izvršimo ovako jednu degustaciju. Uzet ćemo evo ovu. Ova je punjena sa medom. Vidite kako to izgleda. Znači ja to da stavim onako da bude šareno. Ova je plava. Evo uzet ćemo jednu zelenu. U stvari čekaj, ova je plava, ova je zelena i uzet ćemo jednu crvenu. Pogledajte. Boje. Stavit ćemo preko prah šećer. Samo minut da nađemo prah šećer. Sada ću da vam pokažem kako one izgledaju. To su sad stariji, a evo pogledajte ove ostale. Ja se nadam da će vam se ovo svidjeti. Ovo je jako vruće, inače sve oko mene je jako vrelo. Da, one su pečene. Samo je potrebno da se zaista stvarno ohladi. Mekane su, vidite. Ja to sad što ja ne mogu da pritisnem to zato što su vruće. Što se mene tiče, ne morate ni sa čim da ih punite. Prelepe su. Ja ću ovaj video podijeliti u 3 dela. Znači kako da napravite testo za mirisne krofne, punjenje mirisnih krofni, drugi deo, i treći deo bit će pečenje i degustacija.
Meni je žao što ja nisam mogla da vam pokažem kako sam je ovo fino dekorisala. Ali eto, slijedom prilike, punjak me je zahrapnuo. Zato nisam uspela inače pojeti. Evo to mekano. Fino miriše na vanilu. Med mi se zalepio za zub. Ono što sam rekla, jako je vruće. Ali eto, ako vam se moj video svidao, iz 3 dela, lajkujte, subscribeujte se i želim vam sve najljepše. Prijatno. Ćao!